Na današnji dan javni dug Srbije je 51,5%, što je bolje od preko 90-92% zemalja Evropske unije. Niži dug imamo od svih njih. Istovremeno, ulažemo mnogo više nego 90% njih u putnu i železničku infrastrukturu. To je uspeh Srbije, to je uspeh naše države, ali je to uspeh svih naših građana. To se radi i država radi sve zbog svojih građana, zbog svog naroda. Zato je važno da takvu vrstu odgovorne i ozbiljne politike nastavimo i u budućnosti. Ali da imamo i tim ljudi koji želi i koji sanja snove, koji ima velike snove. Vidite, tu je predsednica vlade. Mislite li da postoji sujeta kod nje, pa sad ja moram danas da govorim, pojavit ću se tu. Ne, ona je došla zato što je srećna što može da bude ovde sa nama. Kao što ja kad idem na ove, što radi ona oko digitalizacije i nekih drugih stvari, srećan samo da gledam i da nešto naučim, iako pojma nemam o čemu je reč. Zato što znam da smo to zajedno želeli, da smo te snove zajednički sanjali. Zadovoljan sam zbog toga što, i čestitam na tome i ministru Malom, daću vam sada zvanične podatke od sinoć. Sinoć u 6:30 je to završeno. Dakle, po zvaničnom budžetu Republike Srbije, po projekciji budžeta, trebalo je da imamo deficit u budžetu, zaključno sa 31. martom, 74,9 milijardi, dakle, negde oko 680 miliona evra u prva tri meseca. Naš deficit u tom periodu je 28,6 milijardi, dakle nekih 245 miliona evra, pa vi izračunajte da nam je za više od 440 miliona evra bolji rezultat i manji deficit u prva tri meseca nego što smo sami predvideli i nego što i Narodna skupština Republike Srbije prihvatila.